znaš kako, s obzirom da mi je prva utakmica bila pred 50.000 ljudi protiv Krasnodara, bilo mi ono na početku, imao sam neku pozitivnu tremu u nekih možda 15 minuta i posle toga sve normalno. Pa ja mislim da sam do sada, ne zato što sam zašao u Crvenoj zvezdi, ali mislim da sam najbolju utakmicu odigrao protiv, mislim da je Kijan tamo u gostima. Sad ću da vidimo ko je zadnji od naših. Zadnji je Savke. Bujadin Savić veliki. Pa dobro, možda nije na terenu, ali posle utakmice, posle Krasnodara, kada smo otišli u sačionicu, svi smo sedeli, šef je ušao posle toga i rekao mi je šta radi, što si izašao u 60-om da bi mogao da stigneš da izađeš uveče. Ja sam se nasmijao samo. A možda Nina Seničar. Dara Bubamara, mami, da me o mami. Pa znaš kako, slabo se koškam, tako da nisam ni imao nekih problema s tim. Pa Ađa ubedljivo. Prvi je Gobelja. A drugi je Žule. Gobelja zbog toga zato što mi ono, uvijek je pozitivan, ne može nikad s tim da mi bude dosadno, a Žule zato što sam dugo ga poznam, bili smo zajedno i Čuki, pa se znamo dugo. Ćiro. Hokej, ubedljivo najgori sport po meni. Ja ne znam, ajki moje, brate, bro. Nisam gledao, u zadnjih dva mjesta nisam pogledao nijedan film. Znam što plače. Samo Ljutenicu. Topli. Nadam se da neće. Pored. Pa znaš kako, iskreno sam, mislim da su očekivali da ću da guram pored Vulićevića sa njegove desne spoljne strane. Ja sam vidio da ima prostora između, ne znam koliko su bilo, dva ili tri igrača i gađao sam. Pogodio sam i to je to. Ne za roštilje. Pet dana na moru, 100%. Sljedeći od gola do gola šeta veliki komandant Vujadin Savić.